21 paketić ćemo da podelimo, tako je, smo dobili podatke da je toliko njih u ovoj službi, zahvaljujući Centru za socijalni rad i saradnji sa njima, evo to smo uradili. Zahvaljujem se Slobodnoj zoni koja nam je izašla u susret i dala sredstva da kupimo slatkiše za decu. A mi smo iz udruženja, nas nekolicina, jer ima tu i muškaraca, ima i mlađih koji ne, nabavili vunicu, ispravili kape, jer su nam zapretili da će biti vrlo jaka zima. Pa to uvek nikad neće da se baci, uvek će da se iskoristi. I tako da smo ja i još moja članica iz udruženja uradila jedan poklon za decu. Jeste skromno, moglo je da bude bolje, skromno, a ja se nadam da bit će bolje u budući. Pa Bože zdravlja, možda sljedeće godine dobijemo paketiće iz Rusije od neke njihove organizacije takvog tipa, jer radimo na tome da sarađujemo sa njima, da kontaktiramo, da nam dođu, da im odemo i tako. Tako da i mi primamo kogod želi da nam bude član, možda se pridruži, jer ćemo, kažem, da radimo na tome da malo mi stariji obnovimo znanje ruskog jezika, a da decu naučimo tom ruskom jeziku, jer postoji mogućnost da, recimo, u gimnaziji ima odelenje koje uči ruski jezik i u drugim školama, u mlekarskoj školi, pa čak postoji mogućnost da se deca i školuju u Rusiji, ima tih uslova za školovanje tamo, a i nije loše. Kad se zna više jezika, ljudi su bogatiji. A kad se ima više prijatelja, onda su još bogatiji. E, mi hoćemo bar tako da se duhovno obogatimo.